Humanitarna akcija Slatkiš za mog druga privodi se kraju. Skoro mesec dana ljudi dobre volje donosili su slatkiše i slaniše u prostorije Radio Televizije Vojvodine kako bi napravili novogodišnji paketić za decu i sigurne dečije kuće, hemato-onkološkog odeljenja dečije bolnice, udruženju Ljubav, Vera, Nada i udruženju mentalno nedovoljno razvijenih osoba. Idemo uživo do naše Milane Kadrić. Milana, da li su paketići spremni za sutra? Evo, Teodora, imate priliku da vidite u kadru kada se male ruke slože sa onim velikim, nastaju pa onako jedna lepa dela i možemo slobodno u ovom prazničnom duhu da kažemo nastaje novogodišnja i praznična čarolija. Ja imam pomoćnika Supermena za ovaj moj posao, a naša koleginica Nevena Vrtulek, koja je inicijatorka već 16. godinu za akciju Slatkiš za mog drugara, ima, pogledajte kakve pomoćnike. Dobroveče. Dobroveče. Hajde da nam se predstaviš. Ja sam Nera Živković, idem u Svetozar Marković školu i ja sam 5.1, idem na veronauku. I sad ti nama da kažeš otkud ti ovde večeras. Pa, kao prvo, ja sam došla ovde da ja svake godine učestvujem u humanitarnim akcijama, jer meni je prosto jako drago da vidim decu kako se obraduju za te poklončiće i svake godine učestvujem zato što znam da će tu decu da razveseli i da će se deca osjećati lakše posle toga. Da nam predstaviš, ko je to od drugara? Ko je drugar iza tebe? Pa, ovo je drugar Mihajlo. Izvoli. Voli, da čujemo tebe, Mihajlo. Šta si ti večeras ovde sve uradio? Pa ja sam spakovao slatkiše u kese, pomagao sam oko slatkiša. Šta, koliko ste, s čega sve ovde bilo? Da li si ti nešto donao? Pa doneo sam slatkiše, slaniše. Za drugare? Za drugare, koji nemaju. Da nam predstaviš drugaricu iza tebe? Drugarica zove se Tamara. Tamara. Tamara, ti imaš šta kod sebe da nam kažeš kako se zoveš i prezivaš? Ja sam Tamara Marić, idem na veronauku u osnovnu školu Svetozar Marković Toza. I vi ste doneli jedan onako neobičan i poprilično drag poklon za druga. Da. O čemu se radi? Pa mi na veronauci učimo da je jako bitno biti human i praviti neka dobra dela. Kao na primjer, eto što smo napravili akciju za ove slatkiše, mi smo isto odlučili i da ove četiri knjige nekome od dece poklonimo, eto, možda će ih usrećiti, jer nešto što je nama malo, nekome može puno značiti i doprineti njegovom oporavku. Hvala ti lepo. Ko je iza tebe? Nikola. Nikola, zdravo. Zdravo. Molim te mi reci, koje su tvoje želje za drugare kojima pakuješ ove divne paketiće? Pa, moja želja su drugare sa kojima pakujemo vi ove paketiće je da budu zdravi, živi i da sve bude uspešno u njihovih godinama. Mnogo ti hvala. Predstavi nam drugaricu iza sebe. Drugarica iza sebe je moja drugarica Nataša. Nataša, šta bi ti poželjala svim drugarima koji ćete sutra odneti paketiće? Pa, htjela bih da im poželim prvo da imaju brz oporavak i želela bih da imaju srećnu novu godinu kao i svi mi i naravno da budu radosni i da nikako ne misle ništa drugačije, samo sve da bude srećno. Odlično, hvala ti lepo. A ukratko ćemo sumirati utiske ovogodišnje akcije sa Nevenom Vrtulek. Nevena, kako ste zadovoljni? Pa prvo zadovoljna sam mojim pomoćnicima, jako su slatki, evo slušam koliko su samo i pametni. A pametni su zato što su humani i solidarni. Ono što bih želela kažem jeste da, s obzirom na to da je ipak malo teža situacija kod nas, malo je lošije i bilo slatkiša, ali mi ćemo da sve to lepo podelimo što imamo, nosimo u kuće kao što je sigurna dečija kuća, kao što je onkološko odelenje dečije bolnice, kao što je u veterniku imamo mi naše drugare kojima nosimo svake godine. Zatim idemo u Ljubav, Vera, Nada i u MNRO. Kada krećete? Krećemo ujutru 8:30, ali moram da kažem da nova godina, znači sutrašnji dan, neće biti, ne bi bio lep toliko, uprkos našim ovim slatkišima, da nemamo i torte. Vremeplov, znači, nosi u sigurnu dečiju kuću. Kristina nosi u udruženje Ljubav, Vera, Nada. Carigrad u Veternik, a Šehrezada u Manarao.
Odlično. Radujemo se akciji i hvala vam što svake godine organizujete ovu akciju. Dakle, čuli ste 16. godinu za redom akcija Slatkiš za mog drugara se privela kraju, tako da sutra će drugari Nevena i Deda Mraz odneti, čuli ste, i kome da ih makar malo usreće tog dana 31. decembra.